не знам искрено кога би бил за... А да. Пушчамо... Медик. It's me, Mario! Окей. Okay. Ја узам медика. И, идемо... Idemo ozirom sa medika da vidimo ko, me, ko nam treba. Ko nas treba. Ko nas treba i ja ću doći. Ajde, ajde, idemo, idemo. Ko ti je? Pa zar ni? A on traži medika sam, zato da ga neko ne bi napao. To nije baš slučajno. Ja inače sad heavy, ja volim ga chargat, ajmo reš chargat. Thank you, doctor! Al kad je ovim drugim op... Ne iskreno neću. E, znao sam... Do! E, mogli bi svoj ime promijeniti to. Dobro, to ćemo osjetit ću i bunda. E, hvala ovom liku što me spasio. A znao sam nekak da je spaja, ali nisam ga htio namjerno. Čim vidite da... Ne mireš da ćemo nas dvojica ukrasti kopčeg i uspjet ga donest tam. Mislim, nećemo 100%, ali... O, ne, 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 gdje on je moj medik, gdje on je moj... A onda je taj medik ubio ovog drugog medika. Dobro, još nije ubio ovog drugog medika, ali... Sad će on uskoro. Stopao sam sigurno, sad će on uskoro. Okej, već vidimo ko pobjeđuje, ko gubi. E da, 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 moramo ovo promijeniti. Medic, to. To. Je to taj? Ne, da. Ne, ne, ne. Fire meeting! Ne, ljudi, meni treba to. Kušte. Ljudi, ali oni kuže da i meni to treba. Šta me udari? A on je tamo je. E. Ja i medik idemo negdje, ne znam iskreno ni sam gdje. To, to, to! Sve što šta da... Ne! Ja sam ga ubio doslovno sa strijelama. Nešto čini kao da oni čak ni nemaju ovog. Snajpera. O! Pogodio ga nam. Imaju snajpera, imaju oni snajpera. A, tamo je, tamo je, tamo je, sad sam ga tek vidio. Idem ja na neku drugu klasu. Idemo na spaja. Nismo dugo sa spajem igrali, je. Gdje ovo vodi? Jer je god da vodi, bit će dobro. Nadamo se, će biti dobro. Evo me ljudi i mene. Evo i mene. Ej, medika. Da ima ko ima. Ovo nije normalno, iskreno. Iskreno budem, ovo nije normalno. Došao nam je heavy tamo. Doslovno mi više nije sve jedno. Dježu se ovako. Mi se čini kuda... Ne, nikoga. Dobro. Mislim, bitno! Nisam ga ni vidio, uliko ono stoji iza mene, ono, chill. Daj, dobar sam ti.
Ok, nećemo da više nikad na ovaj teleport ne idemo. Može. Sada sam sa snajper pa da ovim pogodi me. Bilo bi najbolje. Da vidimo ko je to. Znači, bio smo ovaj tu neki scout. Njega. Opa. A imaju oni medikal, imaju oni. Ja mislim oni nemaju medikal, ono. Glava ima rođensku kapu. Nice. Ali iskreno, moram baš nice. Ali neću vidjeti to, nekak je i meni prelogično. Ljudi, dobro sam odigrao, iskreno, nisam pričao, zato je, toko sam se skoncentrirao na game, niko nije posumnio, to je dobro. Ovo je spy, definitivno, a ne, nije spy, vidim da puca, čim vidite da puca, znači nije spy. Opa ljudi, ovo je, toliko mi stres hvata je. Znači, doslovno ću sad ići. Ja imamo bananu. Da, njam banana. Pa je, delicious. Banana je zdrava. E, hvala, boost. Iskreno dobro boost, ne. Ok, doslovno ne znam gdje da više idem. Ne znam šta da radim ja više ovdje uopće. Ja mislim da on baci koru od banane na put. Kasnije. Šta sam ja govorio? Ne, on me... Ja. E da, mogu bi ja ovdje doći. Ali sve rokerom. Nećemo s Hemijem ipak ništa. Hemij je malo prelup. Gud je ovaj doš! Ok, idemo se ja predružit tamo, ajmo reći predružit, da. Opa! Ja ne znam da sam ja njega ubio uopće. Ne znam je lik mrtav, mislim da nije. Ne, nije. Nisam istračno pomedao, ono. GG. E, god taj, onaj, da, onaj demon tamo, on će uskoro dobiti nekog poklon. Šanam se neće da je poklon, dobit će pomoćnika. POMOĆNIK STIŽE! UP! Pomoćnik došao. E vidi, on je tam isto sa ja spaj. Well. How the turntables...